Dobro večer. Gledate emisiju Bez kompromisa. Turska je jedna od prvih zemalja koja je priznala nezavisnost Kosova. Od jeseni bi komandu nad Kforom nad Kosovo i Metohiji trebalo da preuzme turski general, a umeđu vremenu ova zemlja naoružava Prištinu. O ovoj temi ćemo govoriti večera sa našim uvaženim gostima, doktorom Zoranom Milosavljevićem i profesorom doktorom Veskom Draškovićem. Pozivamo i vas svakako da se uključite u naš program, jer ovo je interaktivna emisija. Broj telefona će sve vreme biti ispisan na ekranu, tako da vas očekujemo. Čuli ste šta je tema, malo smo zbunjeni s obzirom na to da se Turska predstavlja kao naš partner, naš prijatelj, sa druge strane naoružava našu, pa moramo reći, neprijateljsku stranu. Kako komentarišete, kako uopšte doživljavate ovakav gest? Hajde da pogledamo iz praktičnog dela, što kažemo, iz studija slučaja, kako se Turska ponašala, ajde kažemo, u bližnoj prošlosti pa sadašnjoj. I da uzmemo neke primere. Evo vidite, tačno je da je zapravo odnos ekonomski između naše zemlje i Turske na, ja bih rekao, nekom naprednom, ajde kažemo, i poboljšanom nivou. A iz druge strane vidimo na način u koji ona deluje prema našoj državi po pitanju naše južne pokrajine. Vidite da tu zapravo je pre svega interes. Znači, pre svega gleda prvo sebe i naravno svoje najbliže partnere. Sad mi ovde možemo da pogledamo kakvi smo mi to partneri u odnosu na Tursku, pa i na kraju krajeva on će kazati da su i predstavnici, da kažemo, privrednih institucija u našoj južnoj pokrajini takođe njihovi partneri. Dakle, tu moramo da razjasnimo taj pravac i da nemamo tu maglu. A evo, pogledat ćemo slučaj sa, evo, pre koliko, kažemo, dana, to jest nedelja, je donešena odluka da je Turska konačno popustila po pitanju, pre svega pustila Finsku u NATO, pa evo sada i Švedsku. Da, ali čudno je to što albanska strana, odnosno Priština, nema dozvolu da formira vojsku. Apsolutno. Ovo što zapravo ste vi sada rekli, to je opšte poznato. Dakle, po rezoluciji 1244, to je, mislim, treba naglasiti, neću kažeti suvišno. Znači, to je apsolutno mešanje i podrivanje zapravo suvereniteta i integriteta naše države po pitanju naoružavanja nečega što nema svoj identitet. Znači, nema ga u Ujedinjenim nacijama, nema priznavanja kao države. Dakle, to je nešto što vi prosto apsolutno imamo, kažemo, i slobodu da kažemo, gospodo, kako bi to bilo kada bi mi okrenuli situaciju, znači bez dužno poštovanje, bez bilo kakvog, kažemo, ljutnje i svega ostalog. I oni imaju taj sličan slučaj, ne mogu ga porediti sa slučajem između njih i Kurda. Apsolutno nikako, jer mi nismo imali nikakav, kažemo, odnos prema Albancima tog tipa u našoj južnoj pokrajini. Dakle, ono što hoću da istaknem, sve ono što je pokušano da nam se nametne, da smo mi radili etničko čišćenje, vidite, to ne mogu ni da izgovorim, apsolutno je iskorišteno samo u medijske svrhe. Dakle, sva prava su oni imali. Ovde je bio neki drugi cilj, viših, jačih sila, dakle, strateških, i što mi vidimo sada zašto se to tako dešavalo, pa je medijski predstavljeno da smo mi radili nešto što nismo. Dakle, apsolutno ne možemo porediti, ali sigurno bi bili ljuti ako bi smo imali neko ponašanje kao što su oni zapravo tu radili ovde. Ali pogledajte, da ne zaboravim, neko sam malo neku paralelu pokušao da napravim sada sa Švedskom. Ne slučajno, vidite, pokušaj državnog udara kada je jednostavno sve bilo zamrznuto po pitanju da li će Erdogan opstati, i videli smo kakva je situacija bila po pitanju tog državnog udara i te kako duboko su mu ušli u strukture vojne u Turskoj, i pitanje samo bilo vremena, to je sata, neću kažeti vremena, da li će preživjeti ili ne. Onda je tu zapravo Rusija odigrala glavnu ulogu, ali vidimo sada kako su interesi nekada nad onim što je, naprimo, urađeno po pitanju, da kažemo, pomoći koje je Turska dobila. Evo, ona sada je dobila, to je donela odluku da Švedska uđe u NATO, i evo imamo koliko imaju ratifikaciju
45 dana, dakle dok ne donesu zvanično, a u tom vremenskom periodu i te kako gledati šta je to što će oni dobiti kao manevar. Znači, govorimo o onom viznom režimu prema Evropskoj uniji, govorimo o tome da koliko 24 godine Turska čeka da bude primljena u evropsku porodicu i sada šta je tu dogovoreno, ono što je javnosti poznato i ono što nije poznato. Dakle, Turska je poznata kao, ja bih rekao, to smo mi znamo, zemlja koja dobro trguje i koja jednostavno, evo, sada imamo i tu političku trgovinu, taj manevar, šta se dobija i šta se zapravo gubi. Dakle, i ta odluka koju su oni doneli je doneta na osnovu onoga što oni smatraju da će ti potezi u budućnosti njima doneti plus u odnosu na ono što zapravo je odradila. S druge strane, sigurno su umerili kakve će sankcije biti od strane Rusije po tom pitanju, a da ne kažem da je strateški Turska u najboljem položaju, pogotovo u sad ovi zoni sukoba. Dakle, sve se prelama preko Turske koja leži na dva kontinenta. Tako je, tako, naročito zbog mora. I svi tokovi gasovoda i sve, pazite, Turska je zavisna od 2022. godine gas i tekako je zavisan po pitanju, dakle, ona nema nekakve, da kažemo, rezerve koje mogu da je stave da bude samostalno. Jesu oni našli svoje izvore u Crnom moru, ali to će uzeti vreme da se sve to pokrene. Govorim, znači, o svim pravcima od plavog toka gasa i naravno još od, da kažem, Azerbejdžana i svega onoga što oni zapravo imaju to čvorište koje i te kako koriste. A da ne govorim o tim političkim potezima koje je napravljeno sada shodno u, da kažem, vremenskom intervalu kada su dobijali pomoć, govorimo od Ruske federacije, a evo vidimo kakav je odnos sada i čekanje, naravno, na konsenzus, da kažem, svih drugih država Evropske unije, 27 država, mora da se slože po nekom pitanju da bi se nešto sprovelo. Dakle, kompleksnost je tu, nije to tako jednostavno, nemojte samo jedna država da se slože, a videli smo, to jest da se ne složi, videli smo kakva situacija i kakva je ta politička atmosfera po pitanju Turske koja je vlada sada u Evropi. I ima tendenciju polako da se to na neki način zauzme veliku poziciju na Balkanu. Naravno, itekako. Profesore Draškoviću, Turska očigledno ima nameru u budućnosti da bude značajan faktor na Balkanu. To se nekako i događa. Čini mi se tako što je Zapad, NATO i Evropska unija više okrenuti ka ratu u Ukrajini, a čini se da ustupaju mesto Turskoj da preuzme vojstvo na Kosovu i Metohiji, odnosno na Balkanu samim tim. To je samo jedan očekivani potez, jer Turska nikad nije napustila Balkan svojim interesima. Uvijek je Balkan bio pod pritiskom Turske ili pod interesima Turske. Turska je ozbiljna zemlja i jedan ozbiljan narod i praktično istorijski narod koji može da bude dobar saveznik i izuzetno veliki neprijatelj. Mi smo u ovom sad momentu doživljavamo jedno neprijateljstvo Turske koje nije iznenađenje. Nama ovo otvara oči da polako Turska nikad nije napustila svoje interese u Srbiji i u Crnoj Gori. Investirala je u kontinuitetu od negde 90. godine, koliko mi pratimo, od, ja mislim, bilo je bombardovanje Kuvajta, tako je bilo, krenula je negde ta eksplozija i Turska pokazuje svoje interese kao moćna sila i pokazuje svoje vrednosti u svim domenima, i u privredi i u ratu. Sad kad ulazi u rat, to je jedan rizik i za njih. A to je otrežnjenje za nas. Mi smo toliko mali da ne smemo biti poraženi. A oni su toliko veliki da ne bi smjeli da uživaju u našem porazu. Imamo iskustvo od 500 godina suživota sa osvajačima, sa muslimanima kao potrčenjacima, sa svim tim velikim interesima, sa svim tim propadanjem carstava i opstali smo mi živi na ovom delu planete, gde je praktično dozvoljeno ubijanje Srba, ozakonjeno ubijanje Srba. Ozakonjen je praktično svaki zločin prema Srbima kao da smo neke zveri u šumi, pa sad ko ubije Srbina, to je ništa. Ako se Srbim buni ili ako nije ubijen nego je ranjen, to je već, može biti problem. Naravno, pravi malo jednu parodiju da shvatimo da treba jednom da otvorimo oči, da shvatimo gdje mi živimo.
Interes Turske je i u Crnoj Gori, i u Republici Srpskoj, i Bosni i Hercegovini, i naravno u zoni Raške, koju još uvek zovemo Sandžak. Da. Sandžak je turcizam. Interes ekonomski nije toliko prisutan, jer oni što hoće to i ostvare. Interes protiv pravoslavlja hrišćanstva je naglašen i on dobija svoj značaj kroz sve oblike njihovog destruktivnog ponašanja prema civilizacijskim tekovinama. Mi smo ozbiljan narod i nama pripada istorija, hteli to ili ne. Međutim, imao strah i bojazan da se mi za ovo vreme nismo dovoljno spremali i da smo previše se organizovali u onom malom cirkusu i u analizama koje će nas dovesti u zablude. O ovom ratu i ovom događaju mi smo pisali i pričali 90. godina. I upozoravali da je nama osnovni problem što mi nismo sposobni da odolimo iskušenjima. Nas je bombardovao NATO. Najjača sila na svetu bombardovala je na mali narod. Ja ću vas podsjetiti da je taj mali narod zadužio svijet. Oni su bombardovali kolevku Tesle, Pupina, Milankovića, Mileve. Znači, sve ono što je svijet dobio kao civilizacijsku nagradu od Boga preko Srba, oni su beskrupulozno sve to poništili, prethodno pokrali, devalvirali i nesumučno koriste, a da ne uvažavaju značaj bitisanja jednog malog naroda koji se zovu Srbi. Srbi nisu isključivi narod u Srbiji, nego je većinski narod u Srbiji. Interes Srba u Crnoj Gori je takođe poljuljan, jer praktično većinski narod doveden je u manjinski narod, što je opet interes Velike Albanije, Turske, muslimana i tako dalje u njihovom džihadu, što je legitimno pravo njihovo. Ono što je naše pravo jeste da nađemo adekvatan odgovor za naš život i za naše preživljavanje i da iz ovoga izađemo sa manje rana, manje žrtava i sa više pameti. Srbija, nažalost, u ovom momentu boluje od manjka pameti, od manjka uspješnih i pametnih ljudi. Sve su više prisutni, popularni, lojalni, praktično oni koji ne mogu nositi pečat i dah civilizacije. Odnosno, istorijske ličnosti se dešavaju u ozbiljnom narodu. Mi smo ozbiljan narod, puni smo istorijskih ličnosti, puni smo pogibija, puni smo žrtava i kao takvi smo zaslužili dalje život. Odnos Rusije prema svetu je neki i naš mali interes. Mi ne smemo da se zanosimo da smo mi i Rusija jedno. Rusija je imperija, mi smo dinastija. Rusija ima imperialistički odnos prema čitavom svijetu i ona je nepovediva sila koja ima naglašene simpatije prema pravoslavnom narodu koji je ugrožen kroz civilizacijski proces ugrožavanja. Mi smo praktično pod zaštitom ugroženog naroda bez jednog razloga. Mi nikog nismo ugrozili, samo što smo se malo odbranili sa velikim stradanjem i na Kosovu, i u Republici Srpskoj, i u Bosni i Hercegovini, i u Crnoj Gori, su gdje smo bili žrtva jednog progona i da niko nije stao u zaštitu ljudi, porodice, deteta. I to smo preživjeli. U narednom periodu mi ćemo imati konkretan izazov. Kako da se spremimo za, i kako se spremimo za Treći svjetski rat? Ko ne shvata da je ovo početak Trećeg svjetskog rata od 90. godina, taj je u zabludi. Mi moramo da imamo autoktoni program za svoj narod, sa svim ljudima i drugim narodima koji žive, koji hoće da žive u takvoj zajednici, da preživimo ovo zlo. Mi nemamo silu da se suprotstavimo Turskoj. A ni Turska ne može s tom silom da nas totalno pokori. Znači, interesi su naši, interesi i Turske i Rusije. Nama je interes da preživimo. Da bi preživjeli, moramo da se spremamo za to vreme i u okviru centra, statički centar za vitalnost nacije. Ja sam i rekao, oružje 21. veka bit će čovjek. Zdrav, sposoban čovjek i pametan. Već je to sad rijetkost. Mi smo bolestan narod. Izmučen narod. Ne reči se narod bolnicama, ali to pomaže. Ne reči se narod ni autoputevima, ali to pomaže. Narod se leči obrazovanjem, kulturom, naukom, lepotom. Mi smo to sve zapostavili. Mi se sad borimo i plašimo od sunca, od kiše, od grada, od vremena, od nevremena i pretvorili smo naš društveni život u jedan panični strah od svega. Zaboravili smo da živimo. Poštujemo i volimo tradiciju koja je prošla,
ne volimo život koji dolazi. Mi smo se zbunili. To je najveća nama opasnost. Nama je autodestrukcija koju mi nosimo veća opasnost od Turske. Turska će pokazati svoju moć i mi ćemo pokazati svoju žilavost. Mi se ne plašimo nikoga. Evo, sećate se kad je NATO bombardovao, da smo mi svi rekli, siđite dole da se pobijemo kod ljudi, pa ko prvi. Jeste, bili smo prkosni. I gde je bila najveća posvećena u nemoći da se sretnemo, bili smo po kafanama, po kulturnim centrima, pevali smo, družili smo se, nismo se uplašili. Taj prkos u tom narodu, ta volja da živimo i to zadovoljstvo za životom je naše oružje. Mi to rušimo. I ja sam stavio akcenat da ako hoćete da imamo zdrav narod, to je statike od 50 godina. Najavili smo te programe 90. godina, bili smo ismejavani od onih ljudi koji su se bavili politikom. Dobijali su glasove i sve su radili suprotno od onoga što su obećavali. To je valjda politika, da radi suprotno od obećanja su glasovi, a suprotno od obećanja su interesi. Mi moramo da se vratimo iz te zablude pod moranjem, jer je Turska došla na Kosovo. Nije došla turistički. Nije došla ni da osvoji Kosovo. Došla je da porazi Srbiju. Ko to ne zna, oni u zabludi. Njih interesuje Beograd. Njih interesuje beogradski pašaluk. To je legitimni, legalni, vojni cilj i strategija. I ne treba im zameriti. Ako je neko veliki i jak, ima pravo na svoju silu. Ali i onaj ko želi da preživi, ima pravo na svoju odbranu. Ja sad govorim o našoj odbrani. Mi nećemo biti ni gladni, ni žedni. Nama je Bog dao sve. Mi ne znamo ništa. Nama je neznanje velike neprijatelje. I razmišljanje bez znanja je izuzetno opasno. Naravno, nastavljamo priču sa našim gostima, ali da ugostimo i gledalca. Dobroveče. Poštovanje, dobroveče. Poštovanje vama. Ko je sa nama? Miloslav Varunović iz Ljiga. Dobrodošli. Hvala vam. Pozdrav za Bodovicu gostiju, pogotovo ja mislim da je to doktor profesor i mislim da je od Crne Gore. Profesor Drašković. Da, da. Slušao sam njega, ovoga drugog gospodina, ne u svoj poštovanje, ali slabije sam imao čas. Ja sam sve... Epo, obratite pažnju večeras. Molim? Obratite onda pažnju večeras. Obratit ću na te glasovne fonetske nijanse. Samo jednu malu digresiju, možda sam ja to protorio. Erdogan, pa dobro, jer slijedu 2016. jer mu Putin lično njemu spase život, pa eto zahvalnosti. A šta smo mi da oprosti ovaj narod pravoslavni, šta smo mi za Turke? Šaka buva, par investicija tu i pomagali su zdušno ove, kako se zove, u Bosni i sad, slučajno ili ne, naslonjeni su sa svojim snagama kforovskim na Sančak ili Tidašku oblast. Ajde da ostavimo Turke. Šta je sa ovim našima ovde? Naprimjer, moji su Arunović iz Crne Gore. Dođe li Jovo ovde 44. nikoga ne zva. Jovo Kapičić. Pa skoro pre 5-6 godina, 7, dok je bio živ, gostujući kod Marića, kaže, ubio sam ovde i krivo mi je što nije još. Pa bi šta je bilo, ne bi o tome. Pa evo ga Jovo Bakić, on bi jurio, tuko, prebio i bacao u Savu. Malo nam je onih što je od, kako se zove, od Jasenovca Savom doprivavalo ovde. Pitanje za obodvojicu. Da li je ikad ili da li će se stvoriti komisija koja će da popiše od Wehrmachta zločine koliko su pobili Srba? Znate koliko je pobijeno? Negde jedno 25-6 do 30 hiljada streljajući, da ne nabrajem već, da ne dužim. I posle, mnogo manje od kad su crveni proterani preko Drine. Da se popiše koliko su Nemci pobili Srba u Srbiji i koliko su pobili Titovom naredbom iz 44. koja kaže, stoji u istorijskom arhivu, ulazite u izuzetno neprijateljsku teritoriju, ni prema kome nemajte milosti, čak ni pripadnicima svojih familija. Da li će neko platiti da istoričari tačno do tančina, ne u glavu, nije to krompir, to su ljudi koji su pobijeni. Pobili su nam najbolji deo srpstva, od sveštenika Kaluđera, da ne nabrajem i ne širim. Da se nekad utvrdi i da se pomiri Srbija. Kao što je Putin rekao da je Ilić najveće zlo ruskog naroda i cara su proglasili za sveca.
Nisam zato da se Draža poklasi za sveta, ali da jasno uči istoriji da postoji dva oslobodilačka pokreta. Partizanski i ravnogorski. Oprostite na duženju. Svo zdravlje želim Srbima i vama, Tromatu. Prijatno. Hvala na javljanju. Dakle, čuli smo pitanje. Ne znam koliko je baš za vas. Nije promena. Pozdravljamo gledalca u svakom slučaju. Daćemo i odgovor. Dakle, kod nas je istorija najžešće bila i problem među nama samima. Dakle, nas je bila sramota ili na neki način smo bili patroni sila da se dodvorimo njima, njihovim interesima, a ne da štitimo nas i naše žrtve i onoga što smo upravo, evo, uvaženi kolege, ja pokušamo da objasnimo koliko je samo stradanja bilo s naše strane, a da nije apsolutno ispoštovano. Mi nismo ispoštovali svoje žrtve. Dakle, imamo danas ovo ponašanje takođe. Mislim da je suvišno da govorimo o nejedinstvu koje pokazujemo i evo, dok mi sad pričamo, neko tamo smišlja kako će da, ne znam, na ovaj način, bez određenih, ali kažemo, demokratskih metoda doći na vlast i preuzeti nešto zarad ličnih interesa. Yes. Dakle, ovo što gospodin govori, kada će se čuti i da li ćemo mi popisati, pa to zavisi od nas. Koliko smo mi samo čutali za vreme bivše Jugoslavije. Pazite, ja sam kao student ulazio u Jasenovac, pa je i tad bila, kad nas učiteljica vodila, bila je čutna i gledali smo filmove, gledali smo sve ostalo, ali se nije dovoljno pričalo o srpskim žrtvama. A na tome da zašto se to nije radilo, ne možemo kriviti samo nekoga koji je, ali kažemo, imao spoljni uticaj. Dakle, mi sami moramo da se po tom pitanju menjamo, moramo da budemo jedinstveni kad nam je najteže, a sad smo, verujte mi, u jednu ozbiljno teškom situaciji. Ne želim da stvaram paniku i to nikad nisam radio, ali rekao sam da je teže pre par meseci nego što je bilo 99. godine, baš zbog te nesloge. Ništa nije i ne može biti urađeno protiv našeg naroda u našoj južnoj pokrajini ukoliko se ne stvori neko ko će da sprovodi izdajničke ciljeve tih moćnika i drugih koji imaju zapravo samo svoj interes. Ovo što je kolega rekao, ne možemo se mi ljutiti na Tursku, ne možemo se mi ljutiti ni na koga drugog. Oni imaju svoj cilj, oni imaju svoj pravac. Mi smo ti koji moramo da se brzo konsolidujemo, spremimo, stisnemo redove, da ono što je nacionalno i po pitanju interesa apsolutno stavimo kao preventivu, jer nismo dovoljno branili to u prethodnom periodu. Zašto? Pa zato što vidimo rezultate kakvi smo po pitanju svega onoga što se desilo na međunarodnoj areni. Medijski nismo bili dovoljno pripremljeni. Pa da li je moguće da neko ko nema državu i nadam se da nikad neće imati državu, ima jače lobby grupe po svetu nego mi kao država? A gde smo mi grešili? Gde mi najčešće grešimo? Pa evo, mislim da smo nas dvojice to rekli. Zato što prosto ja razumem šta su prioriteti, ali mora da se gaji ta kultura, mora da se na tradicionalnim stvarima zapravo zasniva ovo što u budućnosti je potrebno da se narod i nacije i država apsolutno pokrene po pitanju zaštite nacionalnih interesa. Dakle, nauka, pravi ljudi na pravim mestima, ljudi koji su kompetenti, ljudi koji su stručnjaci, ne oni koji su pontroni, oni koji su, ne znam, na ovaj način dovedeni. To je nešto što ne može da donese maksimum ovome što mi govorimo o odbrani tih nacionalnih interesa. Znači, mora da dođu ljudi koji pre svega moraju da imaju ono nacionalno ugrađeno. Zna se kako se to proverava, zna se kako se vrši ta selekcija. Dakle, ne može pre svega da se na tom prvom koraku padne. Kada to padne, taj prvi korak, sve drugo je lako. Dakle, vi tu jednostavno imate neku vrstu predstave pozorišne, odrađujete neki posao smatrujući da je to dovoljno, apsolutno nije dovoljno. Dakle, ovo je vreme sada gde moraju suvi profesionalci da budu na tim pozicijama, ljudi koji vole svoju državu, svoj narod i da na ovaj način ovakvi kakvi smo, dakle, mi smo pošten narod, u odnosu na sve ono što smo pogledali, šta se dešavalo, sa neko će kazati, evo sad, hvali mnogo i sve ostalo. Ali nikad osvajači nismo bili. Mi smo uvek se branili i nikad nismo jednostavno došli do tog nivoa da možemo da kažemo, evo,
imamo strategiju nacionalnu koja je u kontinuitetu. Ja moram da pohvalim dosadašnje delovanje po tom pitanju i ispravke onoga što je zatajilo u prethodnom periodu. Pa ne možete vi da odlazite da bude stranac preči nego neko svoj. To je apsolutno nemoguća misija. Pogledajte sada šta je Turska uradila. Kolega to malo pre rekao, nije napustila Kosovo. Pa šta se desilo od perioda Kosovo govore do sada? Pa dakle, vidite koja je ta strategija, koliko se to čekalo, koliko je taj momentum povratka trajao. A mi na tom polju šta smo radili? Pa ništa. Znači, lični interesi, znate, to je suviše i poznata stavka koju vidimo, pitate bilo koga na ulici narod, da li koga veruje, on će vam jednostavno reći jasno šta je to što u prethodnom periodu je zamereno tom političkom establishmentu. Dakle, ovo što je dobro mora da podržava, mora da pojačavamo. Moramo da imamo to jedinstvo u tom pravcu. U suprotnom, desit će nam se opet da ćemo kukati, a od kukanja nema ništa. I ono što je najbitnije, moramo zaštititi mlade naraštaje, a to se jednostavno radi isključivo obrazovanjem. Znači, obrazovanjem po nacionalnom metodu i metodologiji koja mora da bude sada primenjena. Jer vidite i sami, mi jednostavno nema odakle ne primamo udarce. Dakle, nije samo u pitanju naša južna pokrajina, nego i u pitanju su i ovi drugi savezi. Zato sam uzeo primjer Turske. Turska je dobila pomoć, na primjer, Ruske federacije, a odmah nakon toga igra na dugu kartu sa Švedskom i sa NATO-om i gleda svoje interese i ide dalje. Dakle, gleda gde može da politički trguje, šta dobija, šta gubi i tako dalje i tako dalje. Dakle, mislim da sam bio jasan po pitanju. Jeste, apsolutno, da. Imamo i gledalca ili gledateljku. Sad ćemo da vidimo da li još neko pitanje imamo iz naroda. Dobroveče, ko je sa nama? Dobroveče, Dragane, kako ste? Dobroveče. Dobroveče, pozdrav za vas i za vaše goste. Pozdravljamo mi vas. Za gospodina Milosavljevića, tako. Da, da izvolite. Milosavljević, jedno pitanje. Za njega jedno za gospodina Draškovića. Za gospodina Milosavljevića, kako ocenjuje našu javnu scenu političku, pošto nijedan političar nije otišao iz Srbije trbuhom za kruhom. Pošto vidimo, svi odlaze, ali političarima je uvijek fino u Srbiji. I mogo bi malo kritički da bude, pošto kritički jeste, ali mogo bi tu kritiku da uputi direktno, pošto naši svi ministri, političari, poslanici iz stranke u stranku prelaze. I kako se mi možemo nadati boljitku ako je to takva situacija u politici? A za gospodina drugoga, svaka čast za njegovu... Za gospodina Draškovića, kako on, gospodin, ocenjuje našu političku scenu, pošto da je narod razočara našom političkom scenom. A svi smo za Srbiju. Svi smo i patriote i za Srbiju i podržavamo i vlast i sve to, ali mislim moramo, nama treba i kvalitetni ljudi. Ljudi upravo poput gospodina Draškovića, koji ulivaju narodu poverenje, poštovanje i koji imaju i znanje i kvalitet, integritet i poštovanje u društvu. Nama takvi ljudi trebaju. Ne može nama sa 30 godina ljudi postaju ministri, narodni poslanici. U svo poštovanje mladosti to ne može. Da, potrebno je iskustvo. Razumeli smo pitanja, evo daće nam odgovore gospodin Milosavljević i gospodin Drašković. Hvala vam što ste se javili. Pa mislim da sam bio i dovoljno kritičan i jasan po pitanju. Upravo sam to i rekao, dakle, da pravi ljudi moraju da budu na pravim mjestima. Mislim na profesionalce, da budem još jasniji. Dakle, narod vam je najbolji sud. Dakle, ono što kaže narod, morate da slušate narod. Obično političari zanemaruju i jednostavno izgube taj osjećaj, pogotovo kad su u dužoj sceni političkoj, šta to narod traži, šta to narod tišti, šta zamera, šta ne zamera, pa onda, znate kako u našoj toj pozadini istorijskoj političkoj savjetnici kažu, ma nije tako, to je ovako, pa onda političar koji je, ajde kažemo, lider, dobija informaciju koja nekada nije tačna. I s te strane, mislim da je to gledalac hteo da malo više kritički se osvrnu i da jednostavno kažemo, to je tačno, iskreno kažem, mnogi mladi ljudi su napustili državu i napuštaju zato što
ne zato što nisu kvalitetni, nego jednostavno ne mogu, ne dobiju šansu da pruže i da se razvijaju, da daju svoj doprinos. Mislim da moj kritički stav je veoma jasan po tom pitanju. Svi mi koji dajemo ovaj doprinos, gledamo da dajemo maksimalno. Ja govorim ako apolitično, nisam politički aktivan, znači govorim iz struke i moram da dam kritiku da pogotovo po obrazovanju, da ne govorim o drugim sferama, institucijama, ima ljudi koji ne zaslužuju da budu tu. Dakle, moramo to da iskritikujemo. Zašto? Pa zato što narod to vidi. Ne možete vi narod da slažete. Narod vidi kako je neko došao tu, da li je došao kao stručnjak, da li je došao preko partije. Ja razumem kada se osvoji vlast da jednostavno oni to dele prema normalno zaslugama. Šta je kome to, mislim, političkim. Pa, od uvek je to bilo tako. I onda stave nekog, ajde vidimo ko će doći. Znači, mora da se traže profesionalci, zato što vreme zahteva profesionalce. Zahtevalo je uvek profesionalce. A naročito sada. Drugačije, mislim da ćemo imati ozbiljne probleme, propuste i da na taj način ne možemo samo da gledamo šta je sada u ovom trenutku lično bitno i da se, ajde kažem, politički i akteri zadovolje sa njihovim ambicijama, ja hoću, ne znam, da budem ovo i ono, nego šta je to što je državi i narodu potrebno i kakav ćemo primjer da damo mladima da ostanu, da se bore i da im date podstrek. Znate, kao i ovo sada vidimo u sportu, neće neko da igra za reprezentaciju i tako dalje. Morate da date primjer, iako ti se ne igra, mora da igraš, da bi taj mali klinac sutra zbog tebe možda zaigrao. I ako si političar, pa mora da štitiš državni interes i moraš da daš maksimum. Ne možeš da tamo jednostavno sediš da se kriješ iza, ne znam, sekretarice ili ne znam, iza partije i da jednostavno se javiš narodu samo kad su izbori. Ja ne znam koliko kritični da budu. Mislim da ste se složili obojica oko baš ovih konstatacija da je profesor Drašković na početku i govorio upravo o tome, ali hajde da čujemo detaljno sada i vi ste dobili pitanje od gledalca. Pa evo da dam odgovor na dva pitanja, na ovo zadnje pitanje. Nisam zadovoljan sa političkom scenom u Srbiji. Mislim da mora biti kvalitetnija i na višem nivou. Nisam zadovoljan sa institucijama koje predstavljaju političku scenu, institucija predsjednika, institucija vlade, institucija premijera i naravno, parlamenta. Mislim da su svi negdje pomalo podbacili. Ne kažem da nemamo napredak, ne kažemo da nije odrađeno određenih boljitaka, ali se pokazuje neka ranjivost politička na političkoj sceni što je prelazi u jednu vrstu vulgarnosti. Ono što je nasljeđeno od komunizma, to je i danas prisutno da se više pitaju za struku političari nego stručnjaci. To je odluka politička. U jednoj raspravi sa jednim ozbiljnim ministrem, ja sam mu rekao na otvorenom sastanku da se razumemo. Ti si odgovoran, ja sam pametan. Dozvoli mi da odgovaram sa pameću za predloge koje nudim, a ti budi odgovoran u realizaciji toga. Ne možeš biti pametan u mojoj struci, zašto nisi pročitao knjige koje sam ja čitao. I nisi na nivou saznanja u razmišljanju na kojem se ja nalazim. Ako imaš veći nivo, izvolite, sformirat ćemo komisiju da vidimo to znanje koje se uporno nameće. Političari se bore. Mislim da je kapacitet politički u ovom momentu nedovoljan za vreme koje je došlo. Mi moramo biti zajednica da se ne rušimo unutra radi loših političkih poteza. Moramo biti zajednica koja se zove država. Moramo biti zajednica koja podržava predsjednika kao instituciju. U sve prigovore manjkavosti. Koja podržava parlament. U sve prigovore manjkavosti. I ko predstavlja parlament? Naravno, u vreme komunizma je parlament bio gori. Vulgarni. Ovaj nije dovoljan. Ministri trebaju više da vode računa o svojoj odgovornosti, jer im je ponuđeno mesto istorijskih ličnosti. Seli su u stolice istorijskih ličnosti. Premijerka je sela u stolicu Nikole Pašića. Da vidimo da li će istorija obeležiti ovo vreme kao ono vreme. Iako su bili gubitnici i dobitnici. Što se tiče našeg stradanja, to je jad. Jasenovac, Prebilovci, Momišići, Velika, Piva, Jadovno, sve su to naši grobovi. U Jasenovcu je bilo 700.000 zločina po satanističkom obredu. Nije to bio zločin, to je bio genocid. Ali je 700.000 rituala satanističkog obreda, ubijanje ljudi bez metka, malj, nož. Imali su i nož Srbosak. U prirodi nekih ljudi ništa se nije promenilo i ne treba. Samo u našim zabludama treba da se promeni, da mi nismo zabludi. Dželati srpskog naroda su poznati. Znači, ne treba
i pričati o Jovo Kapičić se šetao pored porodice gde je ubijao. I Kapičić, i Krcun, i svi ti ljudi koji su naređivali, imate i Đilasovu naredbu za ubijenje Srba po Crnoj Gori. Mi nemamo granicu. Republika Srpska, Crna Gora, Srbija jedno. Nama su uzeli državu na Kosovu. Ja ću vas pitati, Prizren, čiji je to grad? Cara Dušana. Čiji je car Dušan? Ako odete malo kod kralja u Visoke Dečane, čiji je taj kralj? Odete u Pećku Patrijaršiju, šta je obeleže države? Oni su, praktično je Srbija, deo Kosova. A Kosovo je srpska prava država. Oni su nama pokorili sve i uzeli sve što nama znači. Šta je zabluda kod nas? Mi nismo znali koliko imamo svetinja. Mi smo bili naivni. Mi smo u vreme komunizma učili neku istoriju koja je bila na nivou čovečanja ljutisa. Od srpskih rana pravili smo ćutanje, zavi ćutanja. A od izdajnika smo pravili heroje. Mi smo pravili spomenice dželatima i izdajnici. To je naš greh prema žrtvama. Sad kad se promenila priča, kad je sve transparentan, kad se sve zna, znamo mi svaku žrtvu, znamo mi svakog čoveka, znamo mi u mom mestu koje je zakivo ljudima ekser u glavu i dali su najgorim ljudima da ubijaju najbolje ljude. To je bila ideologija. Tito je nama poslan kao NATO, kao Lenin što je u Rusiji. Mi smo prvi uticaj Amerike osjetili preko njega. Šta je bio njegov zadatak da nema Srba? Šta je od Srba napravio sve ko hoće da ne bude Srbin? Muslimani su Srbi koji su uzeli drugu veru. Nije sporno. Sad su u Crnoj Gori napravili jedno pokatoličavanje Crne Gore koje sad ispada tragikomično. Da Crnogorci, ja sam Srbin iz Crne Gore, ja sam taj Crnogorac koji govori srpskim jezikom, piše ćirilicom. Meni je to sve zabranjeno u mojoj kući. A moja država je Srbija. Ja to dvoje ne mogu da razlikujem. Ako je Crna Gora okupirana bila od Hrvatske u ovom momentu, i kad bučemo crtu, vidjet ćete koliko je zločin urađen. Nad crkvom, jezikom i pismom. Ko je to izdržao? Srpski narod. Zašto je jedino srpski narod u Crnoj Gori, Republici Srpskoj i u Srbiji višak na planeti? I to je interes velikih najmoćnijih sila. Znači, vredimo. Vredimo. Ako je NATO nas napao, mi smo veliki. Mi nismo ni znali koliko smo veliki. I što je interesantno, u malim narodima mi smo toliko mali da ne smijemo biti da nismo veliki. Kako? Nas Stavirić nas spašava. Mi smo rođeni da budemo heroji. Rođeni smo da odbranimo ognjište. Stvoreni smo od Boga da branimo istinu i pravdu kroz crkvu. Nama su zapalili crkvu. Na Kosovu su Jonikija Lipovca komunisti živo odrali i zaklali. Oni ljudi koji su držali politiku do juče, da Srbe treba pobiti, raseliti. U Crnoj Gori ste imali prethodnoj vlasti da Srpsku crkvu treba svima završiti za sva vremena i treba ih na traktorima izvesti. Niko to ne pominje. Niko ne pominje snajperski metak kad su hteli da ubiju mitropolita Jonikija u hotelu. Zašto je ta istraga stala? Zašto je svako ubistvo prema Srbima zabranjeno istragama? Mi sve znamo. Da nismo u zabludama. Da li je zločin bio tačan? Jeste. Da li će se ponoviti? Oće. Šta je naš zadatak? Da manje stradamo. To je zavet. Ako smo na Kosovu objedinili zemaljsko i nebesko carstvo, ko je taj koji je uzeo Kosovo i zašto? Kome on pripada ako nije naš? I ako je naš, oteli su ga. Znači, čekat ćemo. Ali znači šta kaže već Erdogan 2012. godine, zapravo 13. kada je već bio premijer Turske, a ne predsjednik, u poseti Prizrenu, izjavio je sljedeće, da je Kosovo njegova druga zemlja i da njihovi građani pripadaju istoj zemlji. I rekao, draga braće i prijatelji, imamo zajedničku istoriju, kulture i civilizacije. Nemojte zaboraviti, Turska je Kosovo i Kosovo je Turska. Mi smo toliko bliski da je i autor turske himne sa Kosova iz Peći. Mogu li da samo da vam komentar jedan mali? Svakako. Da vam kažem, ništa se neće promeniti. I Turska može da ratuje u Srbiji do zadnjeg muslimana. Nama je to bratoubilački rat. Nama su muslimani braće po Bogu.
I do jučerašnje veri njihovoj. Ali znate koliko malo ljudi misli kao vi? Verujte mi, mi imamo prijatelje muslimane, mi imamo prijatelje katolike. Mi smo jedan sabor dobrih ljudi. Imate dobrih muslimana. Ne verujem, a moram da se nada, da je tolika zabluda u Bosni i Hercegovini, kad su došli da otkidaju i da seku glave srpske, to mučahedini, to nisu radili muslimani iz Sarajeva. Sad se pošteni muslimani iz Sarajeva stide nekih zločina. I ovaj nastup ovoga komandanta što je bio tamo, što i dalje provocira da će biti klanje, to je sad jedan politički marketing da proveravaju svoju borbenu gotovost. Taj čovjek je obučavan u srpskim jedinicama specijalnim da bi postao komandant specijalnih jedinica za ubijanje Srba. Naser Orić, tako se zove. Naser Orić je bio... I evo, ako mogu samo da završim, malo sam potrešen pravim pitanjima i bravo ovom narodu što postavlja Kosmo, to mi. Ajde, uključimo gledalca. Imate nešto protiv toga ili ne? Ne, naravno. Dobro večer. Dobro večer. Ko je sa nama? Ovdje je jedna Ljiljana, tu iz okoline Beograda. Rođena sam 48. godine i pažljivo slušam i pratim sve vaše emisije. I sve sam slušala i gospodu gospodina Draškovića i gospodina Milosavljevića. Puno pozdravljam. Svaka vam je ko Njegoševa. Sve mi je dosta jasno. Ja nemam visoke škole, ali sve mi je dosta jasno. Ali ja hoću nešto drugo da kažem. Izvolite. Kažete nešto se slažemo, nešto se ne slažemo. Ja se ne slažem. Ja pripadam opštini Grockoj. Ne znam da li ćete mi dozvoliti da vam kažem. Ja pripadam opštini Grockoj. Na teritoriji Grocke stavljeni su ljudi koji su iz SNS-a. Pa ja sam glasala za SNS. Jer sam imala veliku nadu. Žao mi je bio kad su uzeli vlast na ulici, kad je pokojni Đinđić bio. Nisu trebali da ga ubiju. To je greota. To je sramota za jednu državu, za jedan narod, a pogotovo za naš. Ali verujte, postavljeni su ljudi na velikim odgovornim mestima koji samo kradu, otimaju, lažu. I to vam kažem iz uverenja. Ja imam 70... Ali imate dokaze? Ali imate dokaze za to? Neće da nam predočite. Imam dokaza. Imam dokaza. A imate i vi. Predsjednik opštine je bio iz Vrčina. Krao. A kad je se saznalo da je krao, on je uzeo pa je platio čoveku da zapali novinar u kuću. Sad je došao drugi. Ništa ne rade ni za domove zdravlja, ni za opštinu, ni za vodu. Ljudi moji, da li znate da Kamendo, selo, Umčare, Pudarce, Živkovac, Dražanj, Brestović, sve pripada opštini Grockoj? Da su do pre neku godinu dolazila deca za sistematski pregled za početak polaska u školu, da su dolazili u Vinču, u dom zdravlja. A dom zdravlja u Vinči je pravljen. Montažni. Kad je počeo, pre nego što je počeo rat u Sloveniji, u Hrvatskoj, to je narod dolazio, to je narod begao, to se narod naseljavao. Od Mokrog Luga do Boleća, Ritopeka, Vinča, Leštanja, Kaliđerica. To je roj ljudi. Da li vi verujete, niko neće da dođe. Da dođe, gde je taj predsjednik, gde je taj direktor Dobro, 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 u redu, razumeli smo na što upućujete kritiku, a da li imate neko konkretno pitanje za nas? Verujte, ja sam htela to da iznesem, jer sam kod vas slučajno dobila prvi put vezu. A pitanje za ovu gospodu, ja sam sve pažljivo slušala i svaka im čast. I sve verujem, ali samo kad bi mogli da potpomognu, da se stave ljudi odgovorni i pošteni na odgovarajuća mesta, a ne predsjednik opštine, lopov,
a ne direktor doma zdravlja. Dobro. Nema pojma. Ne želimo da vređimo bilo koga, moramo argumentima da se bavimo i činjenicama ovim što vi govorite, a to zahteva posebnu temu i posebnu emisiju. Da nastavimo ono o čemu smo malo pre počeli da govorimo, dakle, to je neko možda preispitivanje našeg odnosa sa Turcima, generalno to koliko se pretenduje u stvari na Kosovo i Metohiju, a samim tim i na Srbiju, a i na ceo Balkan u stvari u ovom trenutku, a moram reći da nas zanima veoma i bezbednosna situacija u ovom trenutku, naročito od jeseni kada komandant KFOR-a postaje turski general. Ovdje pričamo o regionalnoj sili. Znači, Turska je regionalna sila i vidite da je dat poverenje da se kroz Tursku apsolutno dešavaju i realizuju regionalni ciljevi. To je ono što ja želim da pojasnim našim gledalcima, da tu bude jasno. Dakle, NATO pojačava turske trupe, znači, da li će biti 1000 ili više. Znate, brojke su bitne, ali su nebitne. Ko kaže da ne može da bude 2000 ili 3000? Ako bilo bude... Ko će da broji? Tako, ko će to da broji? Dakle, brojke su za manipulaciju. A mi ovde govorimo iz struke. I podržavam određene stavove naših gledalaca i zbog gledalaca smo tu, pa zbog naroda smo tu. U suprotnom, verujte mi, lakše mi je bilo da uopšte ne dolazim i ne govorim. Pa naši gledalci često ne shvataju da vi i vašim prisustvom i gostovanjima u emisijama zapravo i kreirate mišljenje i javnosti i dajete naravno i sugestije onima koji su na vlasti, kako oni to kažu. To je izuzetno. Da, zato i postoji ovaj javni prostor, da nije samo vaša uloga bitna ako ste na poziciji, nego i ako iz ove pozicije u kojoj jeste, dajete sugestije onima koji su izvršna ruka. Odgovornost je podjednak. Tako je. Znači, podjednak je odgovornost i mi šaljamo ono što i uveren sam sa mojim sagovornikom, znamo se, znači da mi šaljamo najbolje moguće što možemo da izađe iz nas, pre svega ono što je u interesu države i naroda, i slažem se. Dakle, mnogi sektori nisu tu gde treba da budu. Znači, taj kapacitet mora da se digne mnogo više. Ali znate kako, kada većina nekakvih, da kažemo, ljudi deluje na drugi način, ne profesionalan, ja kažem, situacija je bolje nego što je bila, ali nedovoljno dobra, kao što je moj sagovornik rekao. Za ovo vreme koje jednostavno tek dolazi, dolazi još teže vreme, da ne stvaramo paniku, ali moramo da budemo preventivno spremni. Mi moramo da sve svoje kapacitete dižemo brzo, pametno i moramo da... I tu odmah ne ulazimo na veliki problem. Moramo da zaboravimo više na ona stradanja tradicionalna koje smo imali, jer nas nema. Znači, nema nas dovoljno za sve ono što zapravo se... Ali znate koliko je problem ujediniti nas? Mi smo veoma podeljeno društvo i što je najgore, mi smo veoma podeljeni na one ljude koji su nacionalno opredeljeni i ove druge kojima je to čak i smešno. Mnoge nacije. Kako da se ujedinimo? Kako da premostimo te razlike? Kako da se... Mislim da je idealno biti nacionalno svestan. Da je to koren opstanka. Nema ništa lepše od toga. To govorim iz iskustva koje sam imao dugogodišnje, kako u inostranstvu, tako i ovde. I to inostranstvo mi je pomoglo da sagledam situaciju sa neke druge tačke i ovde da shvatim koliko je ovo predivna zemlja, koliko su kapaciteti dobri, ali moramo kao narod da radimo na sebi svakodnevno, jer nemamo taj nivo u svakom pogledu, profesionalnom i političkom, mora da se radi. Vidimo, evo, na primjer, uzet ćemo primjer predsjednika Republike. Pa u ovoj situaciji, kada imamo izazove, kada ne znamo više odakle ko nas udara, predsjednik Republike, da li on bio Vučić, svuda neko drugi, mora da se poštuje, mora da se uvaži, mora da se čovjeku pomogne. Ne može da mu se odmaže i da se vuče, ne znam, unazad i da se u svojoj kući drma. Ja ne znam tu naciju, a gledao sam i za vreme naših najtežih godina, gledao sam kako to rade druge nacije, gledao sam kako Albanci to rade i kako pomažu svoju državu. Lično svojim očima sam gledao na teritoriji i ulicama, na primjer, New Yorka, New Jersey, to ću prvi put kazati. Verujte mi da sam bio ljubomoran kako oni vole svoje, a bio sam tužan zašto mi ne možemo oko nekih osnovnih stvari da se dogovorimo. I kad vi hoćete da pomognete, vi kažete, na primjer, nekome,
On jednostavno, kako, šta se to desi? Pa desi se, kaže, evo, procurali informacija. A vi mislili najbolje svojoj državi i radili i delovali na najbolji mogući način. Znači, to jedinstvo je opasnije od svega ovoga što nam se dešava. I kažem, nikada nemamo problema sa strancima. Znamo mi sa kojim strancima kako treba da se razgovara. Kao što je i kolega malo pre rekao, Turska ima pravo i ne treba se ljutiti tu. I ne trebamo mi s te strane da gledamo šta ona želi, nego šta mi želimo da uradimo po pitanju našeg odbrane nacionalnog identiteta i nacionalnih interesa i da jednostavno to bude politika. Neću da dužim ovde više po tom, mislim da je gledalcima veoma jasno, ali ja mislim da mi moramo da pominjemo stalno. Zašto? Jer jednostavno smo ponavljači. Imamo politiku pamet. Moramo da znamo istoriju, kao što kaže kolega, mora da se čitaju te knjige, pustite nama profesionalcima koji znamo određene stvari da radimo, a političari mora da budu odgovorni da to sprovode, a ne da bude, da kažem, suprotno i da se to uneuvažava. Kada se to radi tako, onda imamo problem našeg delovanja i prisustva. Vidimo šta se dešava po pitanju drugih nacija, vidimo po pitanju drugih država koje i te kako rade na svojim interesima. Vidimo kako gledaju prvo svoje interese. Mi nikad nismo gledali svoje interese. Uvek smo gledali da nekoga zadovoljimo i da za nekoga, ja ću to možda kazati, možda će neko to i zameriti, da za nekoga radimo. Možemo mi ljudi da radimo samo za sebi, za svoju državu i da imamo jednostavno svoj neki, kako kažemo, standard po tom pitanju i da za svakda stavimo tačku na ono što nam se dešavalo zapravo u istoriji, a ne da kažemo pa to ne može da se menja, to je tako, to je nešto što je prosto nemoguće promeniti, sve se može ako se želi. Gospodin Draškoviću, jesmo li mi poverovali u to da smo mali, da smo beznačajni, da ne možemo mi ništa da postignemo? Nikad. Čuti, trpi, tako je kako je. Ja ću vam da kažem malo da omekšamo jednu političku priču, da se razumemo. Postoji pozicija i opozicija. Od 1991. godine je stalno pominjen termin konstruktivna opozicija. To pripada kategoriji obrazovanih ljudi koji nikad nisu zadovoljni sa postignutim rezultatima, žele bolje i više. Mi nismo u opciji da izlazimo na ulicu, da menjamo vlast, niti da se bijemo, nego da predlažemo pametno. I ta barijera između pameti i politike je nameštena zbog nedovoljnog kapaciteta političkog da se pamet koristi i zbog uvređenosti pameti što se ne koristi. I ja pripadam toj kategoriji konstruktivne opozicije. Nikad neću biti zadovoljan sa političkom scenom i nikad neću rušiti nasilu. Naravno da sam bio i protiv Tita, bio sam i protiv Slobodana Miloševića, protiv tog sistema. Bilo mi je tužno i kad sam sa tenkovima prolazio kroz Beograd. Mi smo se s tenkistima družili, nama je to jedno. Izašli su na ulicu, ne znam šta ćemo. Vojska, mi, policija, oni topovi, mi došli nezadovoljni, na kraju su uzeli neozbiljni ljudi. Nezadovoljstvo naroda kao političku platformu za izuzetno nikakve političke cilje. Nas je bilo milion nezadovoljni na ulici. Pretvorilo se to da se smeni valjda predsjednik, ovaj direktor televizije. Mi smo bili svi uređeni. Ko je nas vratio kući? Patrijarh. Pavle. Da. Ja sam otišao po poslušanju, ali je rekao na jedan fin način da idem u kući, da smo nedovoljno obučeni za razmišljanje što je bio u pravu. Zamrgao sam do kuće, otišao sam. Poslušao sam ga. Mi smo Srbi, tako nas svi gledaju, hrišćani, koji ne idu u crkvu. Ugovaramo popove i bunimo se što nam ruše crkve. Mi smo pobožni narod, nismo crkve narod. Nama je najveći problem crkvenost, sabornost, zajedništvo. I u tom zajedništvu politika je najveća odgovornost. Ne može politika da posvađa da bi dobila glas. Ne može politika da bude na jednoj strani da bi dobila vlast. Vlast pripada onim ljudima koje je narod izabrao. Napredna stranka je pobedila korektno na izborima. Pobedio je i predsjednički kandidat kad je bio Nikolić na izborima. Znači, to je politička situacija. Političkoj situaciji treba svi da se priklone. Ko može da pomogne? I političari da ne prave skeč od politike, niti vulgarnosti vređanja. Mi smo napravili od političke scene splavove, realitije,
dobacivanja, pregledi, gledanje, izgubilo se moral, etika, način da je narod demoralisan. Tako je. I narod se danas zabavlja vulgarizmima dok je veliko naoružanje u vazduhu. Nama preti nuklearni rat. A mi raspravljamo da li je starleta u parlamentu i koju ženu s kim je muškarac prevarili, da li su tog pola, ovog pola, i dešava se tragedija. Pobijene deca u školi. I svi su bili nespremni. I treba da budu nespremni. Morali su da budu odgovorniji. Znači, naš će ujediniti zlo. Kao i uvek do sada. I nama je zlo uvek bilo to koje nas objedinjava, bar na sahranama. Mi se na sahranama i mirimo, i praštamo, i tužni smo. Čim se završi sahrana, vraćamo se bratu ubistvu i izdajstvu. Ona poruka koja postoji i na kojoj ja radim 37 godina na Strateškom centru za vitalnost nacije, tu ima preko 50 doktora nauka, sad smo dobili podršku 200. Jedina država nije zainteresovana. Ali da vam kažem u kom prostoru, da vam bude jasnije. Najugroženije je mentalno zdravlje. To je šta znaš. Ne znamo ništa. Jesmo ubili školstvo? Jesmo. Jesmo falsifikovali diplome? Jesmo. Imamo li lažnih doktora nauka? Imamo. Imamo neproverenih većih? Ovo što smo ogovarali, malo mislim da je preterano. Imamo li lažnih diploma? Imamo. U Crnoj Gori preko 50.000 je došlo onako. Što je jedan rekao da sam znao da je lako završiti tako fakultet, upisao mi i gimnaziju. Jesmo li streljali zdravstvo? Jesmo li streljali kulturu, umjetnost, lepotu? I mi smo lepotu porazili zarad primitivnih interesa nedokazanih ljudi u privatnom životu. I privatni život postao je publika za ovaj nesrećni narod, narod je demoralisan. Nije što ga je glasao, nego kako ga je glasao. Zašto je on takav? Dok je obećavao, bio je fin. Kad je počeo da radi spleten, ignoriše znanje, ignoriše nauku. Znači, na prvo mesto mentalno zdravlje, pa fizičko zdravlje. U Srbiji je svako četvrto dete kandidat za dijabet. To su budući vojnici. Svako deseto možda nema razvojni deformitet. 2 miliona dijabetičara, 2 miliona sa hipertenzijom. Šta ćete veće opasnost? Od Turske nema. I, znači, imate mentalno, fizičko u duhovnom zdravlju. Da li si srećan? Ne znaš ništa, fizički si zapušten i duboko si nesrećan. Mi smo demoralisano društvo. Dakle, mi smo sami sebi problem. Ne, revitalizacija. Nismo sebi. Mi smo izazvani u problemu da živimo i uveseljavali smo probleme. Mi smo se brukali. Mi smo demoralisani, uplašeni. Od svega se plašimo, od komarca, od guštera, od virusa, od bakterije. Ne umijemo da se radujemo. Mi smo zaboravili da živimo. Mi smo zaboravili osnovno da smo mi narod koji ima pravo na život. I politika ima pravo i na trajanje i na propadanje. Narod ima osnovno pravo na život. Projekat je napravljen od nivoa začeća do 21. godine. Do 21. godine imate pametnog, obrazovanog i sposobnog čoveka koji voli čitav svet i brani svoj narod. To je najveće oružje. To je jače od atomske bombe. Mi smo 30 godina, ovih je 37. Nemamo ideju kako da pamet inkorporiramo u realne političke tokove i da ne svetamo politici. Da stvaramo vrednosti koje će politika da brani. Politika mora da uđe u zonu odgovornosti, a znanje u zonu vrednosti. Ako to ne ukapiramo, mi smo jedan ozbiljan šator, loše muzike, sa lošim pevačima i verovatno ishod je kafanska tuča. Verujemo u budućnost svog naroda, ma gdje da se nalazi. I u Republiku Srpsku i u Crnu Goru, a pogotovo ovdje. Srbija je moć srpskog naroda koji živi ovdje, u otačmini i koji živi u rasejanju. Ona ima najveću odgovornost zajedništva, zajedničkih interesa koje su praktično kosmopolitske. To su evropski interesi, to su svjetski interesi. Ne moramo da idemo u Evropu, stvaramo Evropu ovdje. Mi smo Evropa, mi smo svet, mi smo naučnici, mi smo stručnjaci, mi smo priznati svugdje u svetu, samo nismo u svojoj zemlji. Zašto? Zato što zemlja ne može da nosi toliku vrednost koje se zove rednosti svog naroda. I u košarci, i u sportu, i u futbalu, i u nauci. Zašto odlaze naši ljudi naučnici? Zašto odlaze pametni i radnici? Pa neko im je dao pare. Moj sin je otišao iz Srbije. Sprema si ovo drugo dvoje dece. Rekao sam, ideš tamo gdje je plaćeno da ne budeš ni najlepši, ni najpametniji, ni najbogatiji. Ako radiš, ti će te poštovati. Bićeš plaćan da budeš čovjek. Ovdje nisi imao šansu. Nemoj da zaboraviš kuću. To bi lično moj poraz bio. Otišao je u Dubaji,
Tamo se snašao odmah. Ovdje nije mogao da se snađe 15 godina. Ovdje je bio na rubu da li da bude na spavovima i u provodima ili da uči i da radi. Tamo je otišao, radi, kaže, 12 sati. Ne žali se. Probajmo da stvorimo interes rasejanja. Da narod počne, ne da hoće, nego da mora da živi u svojoj kući. Pa makar bilo jednomesečno. Mi se i tu brukamo. Znači, suživot naše zajednice na planeti je obaveza Srbije. Ne interes, obaveza. I to nije samo politička. To je moralna, karakterna osobenost države i društva. Slažem se. I hoćemo da podržimo sve te... Pošto smo na kraju emisije, ja bih samo voljela da uključimo naše gledalce ili gledateljku koji čekaju već duže vreme. Dobroveče. Da li se čujemo? Očigledno ne. I jedan zaključak od vas za kraj. Ja ću dodati, nadovezati se na priču kolege. Dakle, nije kolega odlutao u drugom smeru. Ne, daleko od toga. Možda će to neko tako shvatiti. Pa ovako se brani, ne samo od Turske, brani se od svih drugih izazova i drugih država. On je to lepo elaborirao. Dakle, nauka, neko neće želiti i ne želi da se bavi politikom. Ali treba mu dopustiti da se bavi onim što najbolje zna i zašto je obučavan i zašto je učen. Da da doprinos svojoj državi. Dakle, kada mi budemo se konsolidovali po tom pitanju i kada budemo pustili mlade i profesionalce, ne samo mlade, mladi moraju da imaju reper. Oni moraju da imaju onoga koji ne zalazi u karijere, da jednostavno kaže, prepoznao sam ovog mladog čovjeka, on treba i nekolicina drugih da nastave dalje naš rad. Znači da imamo kontinuitet u pre svega nacionalnim interesima i pre svega očuvanju zdrave nacije. A mi koji se bavimo ali kažemo, naukom i koji izučavamo određene stvari, ovo što je sve kolega rekao, apsolutno je tačno. Dakle, namjerno izbacivanje, ne znam, fizičke aktivnosti iz škola, gde vi imate, kao pa vidite, ne moraju deca da se bave fizičkom aktivnošću, ona se znoje, mislim, slušao sam te priče mnogih roditelja, a boga mi i nekih političara, a neko je to namjerno uradio, ubacio, kako bi imali fizičku nespremnu naciju, jer vi kad niste spremni, nije za džabe nekada bilo, znate, one fizičke aktivnosti, fizičko, pa ne znam, radničke igre i sve ostalo. Stav Svetske zdravstvene organizacije je da je hipokinetički sindrom riziko faktor broj 1. Pre alkohola, duvana i hrane zajedno. Mi smo našoj generaciji ubijali jer su fizički nesposobni. I proizveli smo nove bolesti od koje se bogate interesi. Ne znam samo šta će se desiti sa zdravstvom Turske u Srbiji. Jer je sad negde lečenje srpskog naroda u Beogradu, primećujem, interes Turske kroz naše privatne klinike. Da li će neko postaviti pitanje da li sad treba Turska da postoji i u Beogradu i na Kosovu? Vjerovatno treba da se odrekne jednog interesa. Nama je zdravstvo poraslo do tog nivoa da ne moramo toliko da idemo za Tursku. Turska je tehnološki razvijena zemlja, sila. Ali mi sad moramo da vodimo račun o svojim interesima. Da li je interes da iz fonda zdravstvenog Turska uzme novac za lečenje ovako bolesnog naroda ili mi uložimo svoj novac u zdravlje svog naroda, u prevenciju? Bilo bi dobro da je ovo drugo. I samo bi dodao, već su tu, već se nalaze tu duže niz godina i hvala na toj konstataciji, to je tačno. Dakle, mi moramo da ulažemo u naše kapacitete kako zdravstvene, tako obrazovne, tako i vojne. Dakle, samo tako možemo da budemo sigurni. Jer kad ste nezavisni tamo gde možete da budete nezavisni, onda ste i sigurni. Drugim rečima, mi imamo kapaciteta, moramo to raditi, a mislim da će doći vreme da je sada, da ima neko to ko prati i da će jednostavno mlade koji su stručni i žele da rade za svoju državu i da jednostavno s te strane daju doprinos na neki način, daju im tu šansu. U suprotnom, ostaće oni koji zapravo su pokazivali ovakve kapacitete. Hvala mnogo što ste bili za što gosti. Izvolite i mi pa moramo da završamo. Verujem u svoj narod i verujem u Boga i vrednost našeg života. Mi smo nepobedivi i samo treba da budemo sa manjom štetom. Tako je. I da dajemo jedinstvo, ne da nešto rušimo, mora se poštuje one koje je i predsjednik i one koje je u establishmentu političkom, a ne da se jednostavno ruši
u najtežem vremenu. Dakle, s ove strane hoću da kažem prosto da se da doprinos koliko se može. E sad, kako ko daće na svoj način, neko će to možda znati da ceni. Ako ne, nije ni bitno. Kažu, patriota je onaj ko kao pekar peče najbolji hleb, automehaničar najbolje što zna, popravlja automobile, lekar leči najbolje što ume. Pa budite patriote, šta god radili. Bila ova emisija Bez kompromisa. Hvala na pažnju.